toku emisije pitanja gledalaca u okviru dnevnog termina, voditeljka je pročitala pitanje za elitarke Aneli Ahmić i Anđelu Đuričić. Zašto ne priznate kolika je netrpeljivost između vas dve? Glasilo je pitanje. Ahmićeva i Đuričićeva su na ovo pitanje skočile od stola, a ostali takmičari su uzikivali. Nas dve se gotivimo, ja nju niti mrzim, niti bih volila da se svađamo. Biće vremena da je upoznam i da je protumačim kako treba. Ne mrzim je i nemam netrpeljivost prema njoj, odgovorila je Ahmićeva. Drago mi je što je normalna i što neko sa nekim komentarom ne može da je poremeti mišljenje. Svaki moj komentar na njihovu vezu bi se negativno protumačio. Gledaoci znaju ko se meni sviđa i da li mi se neko sviđa, dodala je Anđela.